lijepo i čuvaj gore tu nogu. Malo falo za to nogu, malo pripreme, malo pripreme, može, ja vidi Isok, može taj. Dobra priprema, dobra priprema. Isko! Odlično, desni gar, gledaj me, desni gar, džak, izikni sama. Taj nije, jako, si čuo, hoću da pobudi svoje, treba im pone, ajde. Čuvajte nogu. Čuvajte nogu, ajde, pogledaj. Čuvajte gore nogu. Jer se bježi nazad, radi to im. Kako je, zoli sebi ga. Ne ti niče, ne ti niče. Gledaj se, niče. To je prijavo, tijelo se ne radi. Desni za, žuli, do usta iza, žuli, pojena. Pojena za duša iza. Ta ruša. Tako, duša iza ga, ajde, ajde ga. Duša, odlično, džako, odlično. Nađi poziciju. Duša, nađi poziciju. Znamo taj riječ, pomila, evo, imaj dva. Ne živi, ovako, ajmo ti znamo tako. Duša, odlično, bravo, odlično. Kako taj, zbjeri ga! Kako! Dobra priprema, pomela vam, ej! Dobra priprema, taj njeri, kako je, čuje, ja! Ništa drugo, nešto, ništa drugo! Nešto što što drugo!